Govorilo se o pravima i načinima na koje se ona mogu ostvariti kada su u pitanju osobe sa invaliditetom. U ovom slučaju radi se o gluvim i nagluvim osobama. Njima ostvarivanje prava olakšavaju prevodilački servisi kojih za sada nema dovoljno. Zato Asocijacija tumača znakovnog jezika širom Srbije organizuje radionice na tu temu. Jedna takva radionica održana je u Paraćinskoj organizaciji gluvih i nagluvih i bila je odlično posećena. Trener iz Beograda Mihajlo Gordić kaže da su beogradska iskustva dobra i da je radionica u funkciji osnivanja takvih servisa širom Srbije. Zajednica gluvih u Beogradu je jako dobro prihvatila prevodilački servis. Prošle godine smo krenuli sa radom i imamo jako dobre rezultate na teritoriji Beograda. Asocijacija tumača srpskog znakovnog jezika u stvari pokušava da tu dobru praksu proširi na teritoriji Srbije. Gordić kaže da je u početku bilo problema sa institucijama i da ni sada nije potpuno zadovoljan. Na početku smo imali, zato što čujući ljudi ne znaju šta će ta treća osoba u našoj komunikaciji. Dešava se da žele da izbace treću osobu iz komunikacije, postoje oni koji prihvataju tumače, to je sve individualna stvar i zavisi od situacije. Inače, jeste vi zadovoljni, Mihajlo? Zadovoljni, Mihajlo, da ste zadovoljni. Nisam, još uvijek nisam. Šta treba da se uradi da budete zadovoljni? Trebali bi sve institucije da budu edukovane, kako i da prihvate tumača za znakovni jezik i da pričaju direktno sa gluvim osobama, a ne reci joj, prenesi joj, nego direktno sa nama. U Paraćinskoj organizaciji gluvih i nagluvih radi samo jedan prevodilac za znakovni jezik i to nije dovoljno. Za sada članovi udruženja su jako razumni, shvataju kakva je situacija da sam sama, pa nekako dogovaramo se oko njihovih obaveza, znači kad treba biti kod lekara u određene institucije u gradu, znači dogovaramo se, jednostavno moramo tako pravimo raspored u toku nedelje. U Paraćinu je 10 zainteresovanih završilo kurs znakovnog jezika, međutim niko neće da radi besplatno zahtevan posao prevodilaca, kaže Ivana Tasić. Trebali da budu angažovani, ali opet je problem, niko neće da radi besplatno. Razumete me? Znači, to bi trebalo i upravo se zbog takve situacije ove radionice isprovode, da bi se videlo kakva je situacija uopšte u državi, znači, postoji predlog zakona za priznavanje znakovnog jezika i profesije tumača za znakovni jezik i upravo, znači, idemo ka tome, znači, težimo tome da to bude na nivou države plaćena profesija. U svakom slučaju, radionica u organizaciji gluvih i nagluvih pokazala je da se i o uključivanju u društvo osoba sa tom vrstom invaliditeta i njihovim pravima mnogo više vodi računa nego ranije, kao i da je neophodno da se i same aktivno uključe u aktivnosti koje će im omogućiti potpunu inkluziju.